Direktorka, više puta smo razgovarali o dvorištu, o radovima koji predstoje, koji će da budu, kad će biti završeni, koliko to košta. Sada vidimo da se uveliko radi, to više ekipa, na više mesta u dvorištu. Dvorište jeste veliko, bilo je zapušteno, ali definitivno da ćete posle ovih radova dobiti, ako možemo da kažemo, najlepše školsko dvorište u gradu. Pa da podsjetimo prvo šta se radi i koliko vredi, ko to finansira. Jeste, ubrzano se radi. Od kako postoji škola od 1964. godine, skoro nikakvih većih investicija u ovo školsko dvorište nije bilo i stvarno je dvorište bilo zapušteno. Nalazi se odmah pored Keja i reke Nišave, u jednom od najlepših delova grada. Veoma je lepo, površina je velika, skoro 2 hektara i ovom prilikom se radi ravnanje terena, popločavanje, hidrant je urađen, menjena i kanalizacija jedan deo, takođe će se osvetliti dvorište u potpunosti, tereni će biti zamenjeni novim rekvizitima i pristup terenima će biti takođe skroz urađen kako treba. Kolika je vrednost radova i ko to finansira? Ovo je prva faza radova, postoji projekat za celokupno uređenje dvorišta. U ovoj prvoj fazi, čija je investicija u vrednosti od 27 miliona, je predviđeno, znači, popločavanje, osvetljenje, hidrant i, naravno, rekviziti za igrališta. Dvorište će biti osvetljeno, bit će bezbedno, planiran je i gradi se već parking, vozila neće imati pristup ulazu škole, tako da će sve biti uređeno. Deca će imati učionice na otvorenom i stari razredi, imamo već jednu ovde za mlađe razrede, biće uređeno, znači, sa cvećem i biće jedan lep kutak za učenje, za igru i za sport. Kada planirate ostale faze radova, da li je to već u projektu ili su to u planu da se pravi neki već drugi projekat? Projekat postoji, znači celokupno uređenje dvorišta. S tim kad ćemo nastaviti sa radovima, kad će početi druga faza koja podrazumeva ograđivanje dvorišta, gde je površina velika i nije baš mala investicija, zavisi od sredstava. Znači čim budemo nabavili sredstva, obezbedili sredstva, radit će se i ograđivanje, postoje tu i mobilijari i dečje igračke, znači sve to je u planu i postoji projekat. Ovog puta je lokalna samouprava, odnosno gradska uprava i Ministarstvo privrede finansiraju radove. Jeste, grad Pirot, moram da kažem, stvarno dosta ulaže u sve škole u Pirotu, ovom prilikom je izdvojio znatan deo sredstava za školu Duša Radović, jedan deo sredstava je izdvojilo Ministarstvo privrede. Kad planiraju izvođači da završe radove? Nadamo se da radovi budu završeni do početka nove školske godine. Znate kako, to je sve predviđeno unapred, planirano je, znači, mere bezbednosti koje treba se preduzmu u slučaju da deca idu u školu, tako da neće biti, ne bi bilo nikakvih problema, ali, kažem vam opet, nadamo se da će radovi biti završeni do početka školske godine.